Darko, prvi utisci, može samo odgovor. Darko Miličić, četnik uprko spore za prvi udis. Još to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ali misle su neki kurac. Doći ću, jebat ću i mater u pičku svoj trojici, eto to ću poruču samo. Pičketine sve tri, jebem li mu ja mamu nabeđenom italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pak utisci, utakmici. A govnar, bre, popušeni kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću reći. Sloga ste se šibali? Šta ste šibali, pičketine, jedne ne sudi ništa, ustro se, jebat ću mu kevicu malo na usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kane. Eto. Vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam, čovječe. Na infuziju sad, razumeš, oni vam se pokradu tu kogona, bre. Eto. Dobro.